15. februara informacije, verovatno i znate, obeležava se Međunarodni dan dece obolele od raka. Nurdor je juče organizovao skupove na trgovima i na šetalištima širom naše zemlje. U Nišu, simboličnim puštenjem balona u obliku srca, Nišlije su udelile podršku malim borcima koji su se izborili i koji se i dalje bore sa ovom opakom bolešću. Mi ćemo tokom jutarnjeg programa uključiti i našu Mariju Janković, koja će imati iz Niša, koja će imati i sagovornike na tu temu. Umeđu vremenu, Marta Đorđević sa ulice Beograda. Dobro jutro, Marta, još jednom želimo iz studija. Dobro jutro još jednom. Da, evo, nastavljamo naš jutarnji program, a kada govorimo o tome kako usporiti starenje, ono što nam je prva asocijacija jeste svakako kolagen, to je inače najbitniji protein u našem telu, čini ga evo skoro 40% svih proteina u organizmu. Više o kolagenu u ovom delu emisije reći će nam Aida Budimlić, stručna saradnica kompanije BioStil, dobro jutro vam želimo i evo, šta nam možete reći više o ovom bitnom proteinu? Da, kolagen je sastavni deo celog našeg organizma. Znači, imamo ga u kostima, u mišićima, u našim tetivima, u krvnim sudovima. Moramo biti pažljivi na to da ga unesemo pravovremeno u svoj organizam, da bi naravno mogli izbeći mnoge zdravstvene probleme vezane na to. A koji zdravstveni problemi generalno mogu da nastanu kada dođe do nedostatka kolagena? Ti problemi zavisi od toga gde nam kolagena nedostaje. Znači, ako nam ga nedostaje, ostaje u kostima, dolazi do upala, do bolova u kostima, do toga da se teško krećemo. Isto tako može se pojaviti artritis, reuma, trošeće i na naše krvne sudove, pa počinju problemi. Koliko sam shvatila, potreban celom našem... Ljudi tu mnogo greše kod kupovine kolagena. Ostavom ne postoji na tržištu. Kolagen doktora Majića je u hidrolizovanom obliku. Imali jednu posebnu ponudu. Svi ovi koji gledaju, znači Dobro jutro Srbija, ako nas sad pozovu na besplatan broj... Fantastičnih 50%, 500, 700. I da kome se preporučujete i da i danas iskoriste ovu izuzetnu priliku. Da, apsolutno ima bilo kakve upale, bol, loš kvalitet kose ili van kose u našem organizmu. Mogu da nastanu različite hrskavice i sl. Znači, naše kosti i zglobovi gube jačinu i slabe. Nedostatak kolagena u organizmu, koje vrste kolagena je najbolje za nas, šta vi preporučujete? Popusta besplatna poštarina za sve one koji sada poruče BioStilov kolagen i to na broj telefona, kao što smo rekli, 0800, ali na odličnoj ponudi koju smo danas predočili našim gledalcima. A vi gledalci, svakako ne zaboravite, danas korisnika koji redovno koriste ovaj odličan proizvod, da vidimo sada, ako se slažete, i šta su rekli Jelena i Mira, kako je na njih delovao ovaj BioStilov kolagen. Da pogledamo. Početnici, jer da vam kažem, ja ne volim da čitam, ali ima toliko tema o kojima ćemo razgovarati da mora malo da se početi. Naravno, samo da stignemo sve. E sad, ja ovde daj ovu radio za... Ja ću izneći moje mišljenje, koje ne mora da bude tačno, jer je on jedna vrlo misteriozna... U Americi isto. On je bio u Americi, njegova čerka, on mi je kazao, je udata za našeg čoveka, jevrejna, koji o tom je on pričao, ali ja nju nisam... Ja sam je upoznao kasnije i ona je rekla da on to izmišljao. Da je on dolazio... O zloupotrebi psihijatrije i meni je rekao otvoreno, tu je bio i profesor Ljubomir Tadić, otac Borisa Tadića. I on je dolazio, svi profesori filozofije. Sam video njega par puta i vidio sam Klaru Mandić i vidio sam Oliveru Katarinu. Sa Klarom Mandić i Oliverom Katarinom je bio jedan visok naučnik, mlad. Radio je za policiju. Policajac. Da. Policajac. I neki Ivanović se zvao. Ja ne znam kako se zvao. On me je gledao... Ispitaćemo slučaj. On me je gledao, bio je ljubazan, ali je bio zagonetan. E sad vidite, meni je doktor Veselin Savić rekao da je kad je bio u Americi, pozvali su ga da se izjasni o generalu Grigorenku. To je bio general Crvene armije koji je bio smešten u ludnicu. Zašto? Jer se suprotstavio režimu. I mislili su da je lud. Ne, ne, kogod se suprotstavi režimu. Da, da, ona nek preuzme. Ne, ne, ova generacija. Vi ste vrlo duhovit čovjek. Ne, ja mislim, ozbiljno ljudi se smeju šta god kaže. Vi unosite, pazite, ova televizija, ja sam vidio da on ima veliki impakt, a sad kad sam ovde, da čitava jedna industrija,
Vi lično sa vašim emisijama unosite jednu ovako, jednu zanimljivost, jednu uzbudljivost sa vašim pitanjima, a gospođica smiruje. Ona će meni nadmašiti. Smirujem tenzije. Ona smiruje. Ona smiruje tenzije inteligencijom i šarmom. Eto, to je to. E sad vidite, ovo za generala Grigorenka. On meni je rekao da su ga pitali američki psihijatri. U Američkoj asocijaciji psihijatrije. On je bio u Americi. Nije on lagao. Nije bio. I oni su ga pitali da se izjasni. I on je napisao: general Grigorenko nije lud, nego je častan. Častan. Znači, smestan... Dobro, evo, decenijama svak... Kad govorimo o ludnicama, o zlobodri psihijatrije, znate šta, to možda izgleda kao jedna marginalna ovako tema. Međutim, to budi veliki interes u javnosti. Da. Jer mnogi se osjećaju kad im dođe poštar, kad im dođe poziv da nije psihijatrija. Ljudi su... Da će da me vode. Da će... me vode, to je to. Zato je to zanimljivo. Ali ću vam ja reći, a za doktora Veselina Savića. On nije bio ničiji tajni agent. Dobro. To je moje mišljenje. Šta je kod njega? Jean-Paul Sartre je kazao, napisao: intelektualac je na vlasti, iako nije dobio mandat. Mm-hmm. Znači, ne uzahvali svoju pamet, uticaj, veru i ljudi. Duško Radović rekao intelektualac. E, pazite, svako od nas ima neki uticaj na okru. Svako. I on je najmanje inteligentni. Da, ali što je neko inteligentniji, obrazovaniji, iskusniji, on ima utjecaj. Doktor Savić je posjedovao, kako se u francuskoj sociologiji kaže, force social, socijalnu moć. On je imao jaku tu, taj lični magnetizam. Čekaj, ogromno... njemu su ljudi verovali šta god. Šta god, iz Bijeljine. A reću vam, Koštunica, tu iz Koštunića, njegovi su se doselili iz Hercegovine. I uzeli su prezime Koštunići, a bilo je drugo prezime. Dobro, ja ne podržavam to, jer ja mislim, su malo drveni. Da vam kažem, Hercegovci su tu primili tu prosto srdačnost i iskrenost od Bosanaca. Od Crnogoraca su primili to gusle, srpstvo, majke. A čekaj, jesu se svirale gusle? Đilas je svirao gusle kod Veska. Nije rekao, ja u to ne verujem. A da je istina, da li bi vam rekao? Pa ne, to je bila one, tajna. Ako je istina, on je da je lečio, ne samo one koji su protiv Tita, nego da je lečio i Tita. Aha. On je imao jedan sanduk, doktor Veselin Savić. I u tom sanduku je držao najpovjerljivije dokumente. I on mene je zvao moj luđač. Tebe je zvao? Da, kaže, moj luđač, u šali. Kao naši smo. Da, sad su stvari. Moj luđač. On je, da vam kažem, doktor Savić je bio čovjek ogromne inteligencije, Hercegovac onaj,